A vreme je i da zajedno analiziramo aktuelne teme iz digitalnih medija koje su nam privukle pažnju ove nedelje. Neki od naslova, Đilas, rasprava o usvojenom tekstu u Kosovu nema smisla, Wolfgang Petrić, sada treba da vidimo predsednika Vučića, Brnabićeva, samo je Vučić znao da će 10 godina kasnije oko zajednice srpskih opština da se lome koplja, pokrenuta peticija za smenu Zagorke Dolovac, Nenada Stefanovića i Brankice Marić, nemački Rheinmetall želi da otvori fabriku tenkova na teritoriji Ukrajine, rat će trajati godinama i to su neki od naslova koje analizira politikolog Mladen Mrdalj ovog jutra u studiju kod nas, da naglasimo to. Dobro, Mladen je pola čovek, pola javljanje Skype-om. Uživo, da. Hvala ti, Mladene, što si izdvojio vreme i što si rešio da ovu nedelju jutro provedeš sa nama, pa hajde nam pomogneš da shvatimo šta su hteli političari i državnici da nam poruče. Si li spreman? Ako ne doprinesem konfuziji, još veće. Pa ko zna, ajde da krenemo mi onda polako. Prvi tekst nam je upravo sa našeg sajta nova.rs. To je zapravo izjava obraćanje predsednika SSP-a Dragana Đilasa. Đilas kaže, rasprava u usvojenom tekstu o Kosovu nema smisla. Naime, predsednik Stranke slobode i pravde oglasio se saopštenjem u kojem komentariše evropski plan za Kosovo. U saopštenju, između ostalog, navodi da je evropski plan u najvećoj meri posledica pogrešne politike i pregovora koje je čitavu deceniju sam vodio Aleksandar Vučić i o kojima niko ništa nije znao. Šta se pregovaralo posljednjih 10 godina, evo kad tebe neko pita, nemoj da nas zbuniš. Da, pa zadnjih 10 godina Vučić je pokušavao da dobije legitimitet na Zapadu popuštanjem tamo gde je morao da popusti. Znači, meni je sad malo nezgodno da govorim direktno, iskreno, zato što će neki od ovih Vučićevih botova i medijskih servisa da iseče ovo što ja imam da kažem, pa da predstavi kao da ja hvalim Vučića. Dakle, ako mogu, ako... Pa pazi, ako i to treba da se desi jednom... Ne. Znači, on vodi kriminalnu politiku, što se mene tiče, i za to bi trebao da odgovara politički i na svaki drugi način, ali on je popuštao nakon dolaska na vlast tamo gde su Albanci bili jači, objektivno jači. Znači, kontrola tih naših teritorija tamo podzemna uz pomoć tih naših paralelnih institucija, Albanci bi iskoristili priliku pre ili kasnije da udare tamo na terenu gde su oni fizički jači jer imaju iza leđa NATO. I Vučić je tu polako popuštao, gradeći na taj način kredibilitet za svoju vlast, predstavljajući sebe kao prihvatljivog partnera jer je on ušao s velikim prtljagom na vlast, znači nacionalizam 90. pretnje susedima, agresija, retorika ratna i slično. I on je morao nekako to da amortizira. I amortizirao je tamo gde bi inače, ja pretpostavljam, svaka naša vlast morala da popušta, a ako ne bi popuštala, Albanci bi tu udarali fizički nasiljem i imali bi podršku za to. S druge strane, u ovih 10 godina naša vlast tamo nije uspela da stimuliše ostanak Srba naprosto zato što je podržavala te kriminalne strukture tamo koje su zagorčavale život ljudima. I mi danas kad razgovaramo sa ljudima sa Kosova, sa Srbima, mi jednostavno ne može se izbeći zaključak da Srba tamo ima sve manje. Dakle, jedino glavno merilo svake srpske politike prema Kosovu je koliko Srba ima tamo i građana koji su lojalni Srbi. Dakle, ako je Kosovska Mitrovica prljav, zapušten grad u kome ljudi nisu sigurni zbog tih srpskih kriminalaca tamo, kako da se stimuliše opstanak ljudi tamo? To je ono što je Vučić radio do tada. I ono što se paralelno dešavalo, to je da je on postao bliži i bliži Amerikancima i Evropskoj uniji i postao prihvatljiviji. I kako je postao prihvatljiviji, tako je njemu bilo lakše da odbija da prizna nezavisno Kosovo. Znači, to su paralelni procesi koji su međusobno uslovljeni. I kako sad da Zapad stisne čoveka koji njima na terenu popušta i oni mu tapšu po ramenu, a istovremeno on tako kako postaje kredibilniji, on sve jače i ozbiljnije odbija da prizna Kosovo. I tu se napravio taj ekvilibrium koji sad ovim poslednjim događajima treba da se slomi. Da Vučić konačno prevali preko usta da će da pusti Kosovo u međunarodne organizacije i slično, jer je sad doteralo cara do duvara. I sad on pokušava da vrda, to je ona njegova politika vrdanja. Sako sam ja tebe razumeo dobro, bila je jedno lice, hajde ako tako smijem da kažem, kada se pregovara sa zapadnim pregovaračima, a sasvim druga retorika za domaću upotrebu. Da, ali to tako nužno. Znači, kad god jedna država popušta, kad god se jedna država nalazi slabija, njeni lideri moraju narodu nekako da prikažu da je to ipak deo neke strategije, da mi imamo plan, da mi dobijamo nešto, a u suštini popušta se tamo gde se mora popuštati. Ono što je ovde zanimljivo i da nekako uprostim priču,
popuštanjem taktičkim na terenu, Vučić je gradio kredibilitet, jer kad on popusti na terenu, ovi sa zapada dođu pa ga tapšu po ramenu, pa odobre još nešto, pa sve one cile lale, lepi prijatelji, onako prijateljski razgovori, ali to onda Vučiću daje legitimitet da on kaže ne možemo da priznamo Kosovo da uđe u UN. Ne možemo da, mi ćemo ići da, na otpriznavanja. Znači onda, kako ti sad nekog tapšeš po ramenu zato što pravi ustupke na terenu, kako sad ga napadaš kad on verbalno izgovara da on ne želi da prizna nezavisno Kosovo kada radi ta otpriznavanja s tim malim državama. Znači, to je on uhvatio jedan prostor za sebe u kome je napravio najbolje što se moglo napraviti. Da li su nam nešto značila otpriznanja tih malih država? Da, zato što to strašno nervira ljude na zapadu. I kod Albanaca izaziva jednu tenziju, jednu unutrašnju, da kažem, frustraciju. Ako albanska opozicija na Kosovu svojim albanskim liderima kaže šta vi postižete, kakva je vaša diplomatija kada stalno imamo ta otpriznanja, kad će Srbija pokleknuti, Srbija neće nikad pokleknuti, vi je nećete natjerati. Znači, ta otpriznanja su bitna, ne nešto strateški, šta tamo Papua Nova Gvineja bitna za Balkan, nije bitna, nego je poenta u tome da se šalje signal da Srbija ne odustaje. Ako Srbija ne odustaje, na taj način se stvara frustracija kod Albanaca, pojačavaju se njihovi sukobi između njih. To je taj simbolički upotrebna vrednost tih priznavanja. Da, politička igra na više fronta. Idealno bi bilo kad bi mogla naša diplomatija, ako bi je to zaista bio cilj, da poradi na tome da neka veća i bliža država otprizna Kosovo. E pa dobro, a sad da li uopšte to se više dovodi u pitanje? Sad vraćamo se ponovo na saopštenje predsjednika SSP-a i kaže, kada je reč o evropskom planu, da li je taj plan dobar za Srbiju? Nije. Da li je moglo drugačije? Jeste. Da li je takav plan prihvaćen? Jeste. Da li je on sada neminovnost? Jeste. Da li je sada uzaludno o tome pričati? Jeste. Nema nikakve svrhe izjašnjavati se o nečemu što se već dogodilo, što je neminovno. Da li se slažeš sa ovim stavkama koje je izneo predsjednik SSP? Da, opet se plašim da mi ne iseku nešto i Vučićevi botovi. Dakle, iako Aleksandar Vučić generalno vodi lošu politiku, ovo što Dragan Đilas je rekao nije u potpunosti tačno, iako Vučić vodi lošu politiku, sad ću ja da izmešam, zato što plan još nije usvojen, mi ne znamo šta će od toga da bude, to je još mačka u džaku, ali Đilasu bi odgovaralo da je to sve gotovo, da je Vučić završio Kosovo, iako Vučić vodi lošu politiku, i da on onda može da napada Vučića oko nečega što je izgubljeno, iako Vučić vodi lošu politiku, a to onda on ne mora da uradi. Znači, ne mora Dragan Đilas kad dođe na vlast da on prizna Kosovo, jer evo, to je Vučić već uradio, to je već gotovo, nema šta o tom više da se raspravlja. To je malo i sad kontradiktorno. Ako je to već gotovo i ako je Srbija poražena, zašto se ne bi raspravljala u Skupštini o tome? Vidimo da naprednjaci beže da se u Skupštini ne raspravlja o tome. Opet vidimo inicijativu jednog dela opozicije da se obavezno o tome, da se ponovo zakaže ta sednica o Kosovu i Metohiji. Apsolutno, ali zašto da se ne raspravlja o tome ako je to zaista Vučićev poraz? Znači, treba da se razvlači sad i levo i desno ako je to njegov poraz. Iako on vodi lošu politiku, mislim da gospodin Đilas bi trebao baš da insistira da se raspravlja o tome, da se vidi kako je to loša politika i kako to loš korak koji je sad napravljen. I sad evo šta još kaže gospodin Đilas, na kraju nam je predočen tekst plana za koji vlast tvrdi da ga nije potpisala, Evropa tvrdi da je prihvaćen i da se kreće sa implementacijom svih tačaka, predstavnici režima tvrde da neće implementirati deo koji bi se odnosio na članstvo u UN. Sad kako ti gledaš ove različite izjave koje stižu sa tri strane, iz Evropske unije zapravo, od strane svih pregovarača, iz Beograda i iz Prištine. To je mačka u džaku, to je sad onaj najfiniji nivo diplomatije, lova u mutnom. Dakle, svako želi da protumači onako kako mu odgovara, to se zove konstruktivna dvosmislenost, otprilike, ili trosmislenost, kako već hoćemo u diplomatiji. Znači, Evropljanima je trebala pobjeda, Evropljanima je trebalo nešto da se pokaže da oni tu nešto rade, da oni tu mogu da pomere stvari s mrtve tačke. Vučić je trebalo da se izvuče, da ne bude etiketiran da je on zablokirao pregovore. Albancima, naravno, Kurtiju je trebalo da on pokaže da je to jedan ključni ustupak, da to sad ide napred, da je nezadrživo ide ka priznanju i ulasku ove međunarodne organizacije. Ali to je sad sve lov u mutnom dok se ne istera na konac koji su tačno koraci i koje su tačno garancije za ono što će strane tražiti za sebe. E, to je sad bitno. Znači, bitno je ko će napraviti prvi korak koji ne može da se vrati. Znači, mi ako pustimo da Kosovo uđe u međunarodne organizacije, ako se mi složimo s tim i time damo izgovor drugima da ga puste u međunarodne organizacije, tu više nema povratka. A Albanci, ako puste formiranje zajednice srpskih opština, oni sutra mogu da to derogiraju. Jer ko će da ih spreče? To je ona situacija, recimo, zamislite sad, dva čoveka se susretnu u mračnoj ulici, jedan ima pare, drugi ima pištolj. I sad ovaj što ima pare, ponudi ovom što ima pištolj da otkupi pištolj od njega. I ovaj najvan mu to proda.
I sad ova ima pištolj, ova ima pare i ova se kaže daj pare. Mislim, to je taj moment gde vi ne možete da vratite neke poteze unazad. A Albanci ako dobiju ulazak u međunarodne organizacije, to više nema povratka. Ako mi dobijemo ZSO, tu ima povratka. I uprkos, gde je garancija da će uprkos, biti ispoštovan? Pa uprkos pregovaračima, svim koji stoje iza tog sporazuma, mi čujemo i od svih stranih zvaničnika da je formiranje ZSO zadatak prvi sledeći. Jeste, ali zašto da im verujem? Mm-hmm. Gde su garancije? Znači šta ako se desi, formira se ZSO sa nekim bezveznim ovlašćenjima koje nisu uopšte bitne za život ljudi dole? Eto, formirali smo on ZSO. To onako kupujete auto, sad da li je Fića ili Mercedes, ali kupili ste auto. Obećanje Mercedesa, evo vam Fića. Mislim, to je taj nivo. Pomenuo si pištolje i vraćamo se ponovo na... Figurativno. Da, sad ću ja ove prave da pomenem. Naime, čujemo sad sve češće treba da se prihvati ta nova realnost kakva je na terenu. Pa između ostalog i ti kažeš vredi se boriti za nešto gde ima ljudi i srpskog stanovništva. I sad kaže... I stanovništva koje je lojalno Srbiji. I lojalno Srbiji, da, izvinjavam se. I sad kaže i Đilas, vreme da počnemo se gledavamo realnost i da Albanci ne žele da budu deo ustavnog poretka Srbije i da se to može promeniti samo ratom. Svi govore da su za to, ali nisu za rat, već da se to ostvari mirnim putem. Lažu svoj narod, jer i oni koji jako dobro znaju da je to nemoguće, a rat je nešto što nikada više ne sme da nam se desi na stranu što bi to bio rat sa NATO-om, koji se ne možemo dobiti. Rat više nikada, nigde i nisakim ne sme biti politika Srbije. Kraj citata. Da li deliš ovo mišljenje da se... Pa ako je to ono što gospodin Đilas stvarno misli, ja nisam vidio da on predložio da se ukine vojska. To je, logično bi bilo da se ukine vojska ako on misli da Srbija nikad više neće ratovati ni sa kim. To je, mislim, prilično jednostavno što kažu neki filozofi, ako hoćete mir, odmah se predajte i odmah će biti mir. Dakle, da je rat najgora stvar na svetu, ne bi ga bilo. Ima ljudi koji se plaše alternative ratu, kad je ta alternativa toliko strašnija da je rat izgleda kao manje strašna alternativa. I to je zaista postoji. Mislim, to nije nikakva da kažem izmišljotina ili filozofija neka duboka. Znači, ja sam studirao teoriju rata. Jedna vrlo bitna teorija koja dominira teorijama rata je to kad vi ne možete da protivnika naterate da se ubedljivo, dokazljivo, da kažem tako, obaveže da svoju moćnu poziciju neće iskoristiti protiv vas u nekom trenutku. Znači, kad vi ne možete da verujete drugoj strani, da vas neće podjarmiti, da tako kažem. I onda u biranju između slobode i neslobode, rat postaje nužno zlo. Dobro, ali sad se vratim sad na naš... Ali gospodin Đilas, ako on to stvarno misli, nek predloži da se ukine vojska. A zašto se ne ukine i policija, mislim, jer ako ne želimo nasilje... A dobro, sad kad se vratimo na to šta se ovde sve dešavalo posljednjih 30 godina... I sad i ta vojska nije poenta vojske i samo ratovanje, da se razumem. Pa nema šta je poenta vojske. Pa poenta je, pa sad imali smo i razne situacije gde su također ti vojnici izlazili. Tako je, zato što nemamo dobro organizovanu državu, pa se vojska poteže i kad treba i kad ne treba. Znači da imamo civilnu odbranu organizovanu, da imamo bolje sisteme naše za kontrolisanje tih i borbu protiv požara ili ovih poplava, vojska ne bi morala se poteže na taj način kako se do sad poteže. Ali to je, mislim, samo slatka priča za narod. Nije to da samo mi biramo da li će biti rat ili neće. I drugi biraju. Šta treba da ostavimo sad Srbe na Kosovu onako kakvi su i da mi sad pravimo da mi nikad njima više nećemo da pomognemo. Kakav je to signal? To je signal znači da može da nas gazi kako hoće. Ja razumem da mora da se popušta pred jačom silom, ali da se obećava tako da nikad više, to je maltene kao da čovjek kaže ja se neću nikad više tući, makar ko šta prema meni uradio. Kakav je to signal? To znači, ajde, krenite da nas gazite, mi se više nikad nećemo tući. Da, ali opet da se vratim... To je stvarno nepromišljeno i bez ikakve konsultacije sa stručnjacima za političke nauke međunarodne. Ali da se vratim sad u kontekst svega onoga što sam već počeli, šta se dešavalo ovde u posljednjih 30... Dešavalo se da mi nismo imali saveznike. To je problem. To je problem. Zato su mogli da nas gaze gde su nas gazili i zato mi sad imamo taj osjećaj da je to najgore što može da se desi. Najgore je kad nemate saveznike. A ovo ostalo je... Da li imamo sada saveznik? Gledaš li uopšte da li postoji opcija da se ovaj predočeni plan sada ne desi? Kažu, ukoliko se ne prihvati, odnosno u izolaciju. Tako je. I ako je to tako, mora da se prihvati. Apsolutno nispa. Nisam samoubica da ja zagovaram sad rat s NATO-om. Ali samo kažem, ako smo mi toliko fiksirani da čekamo Rusiju i Kinu da nas pomognu i da nas spasu,
to je, ja mislim, loša politika. Mi moramo da vidimo u okviru Zapada kako se zapadne zemlje unutar sebe rvu, kako oni imaju sukobljene interese i da se tu uglavimo. A ako mi možemo da izdržimo da ne priznamo Kosovo bez teške ekonomske, da ne pričamo uopšte o bezbednosnoj ceni, onda to treba da uradimo. Ne treba to da radimo. Ako je pitanje opstanka nacije na stolu, normalno žrtvuje se manje da bi se sačuvalo više. To je stari metod kolaboracije. Zašto je to kontroverzno i sramotno reći? Ovaj narod je opstajao kroz svoju istoriju i kolaboracijom. Ali nazovimo je kolaboracijom. Znači, nemoj da pričamo sad o albanskim civilnim žrtvama zbog kojih mi moramo priznamo nezavisno Kosovo. Bilo je i srpskih civilnih žrtava. I sad Srbi na Kosovu su ugnjeteni. Zašto onda ne bi podela Kosova bila balans rešenja? To mi niko ne priča. Ajde pošteno da kažemo, ovi su jači, moramo da se povučemo, povućemo se dokle god moramo, ali to je naše, ti ljudi dole su naši i mi moramo da štitimo naše. I to je suština. A ova priča, nećemo nikad više ratovati, pa šta, ajde onda ukinimo vojsku i to je to. Bilo je, pomenjalo se prethodnih godina i ti scenariji o podeli, ali nikada nešto ozbiljnije. Pa da, ali mora da se ima strateška vizija, mora da se ima neki državnički pristup. Ovo su, mislim, floskule. E sad, kad smo već kod kolaboracija, slažeš se ti da smo mi na kontinuitetu koji se zove Evropa, oko nas je Evropska unija i da nema tu mnogo vrdanja, da je to put kojim treba da ubrzamo zapravo taj put, pošto sad trenutno smo pored puta. Da, da. Šta god da je stvarna situacija, dokle god smo mi u toj poziciji, mi moramo bar verbalno da budemo na rečima, ako ništa drugo, ali ja mislim da mi treba da uvedemo zaista zapadne političke principe u našu državu, znači demokratiju, vladavinu prava, toleranciju, liberalizam. Znači, to je jedna vrsta moći koju naše vlasti konstantno zanemaruju. Znači, naša vlast, Vučićeva vlast, misli koliko je jaka Vučićeva vlast u Srbiji, toliko je jaka Srbija. Znači, može vrlo čvrsto vozač da drži volan automobila, ali ako je taj automobil krntija, iz njega će da beže putnici. Dakle, to što gospodin Đilas kaže, Albanci neće da se vrate pod suverenitet Srbije, pa mnogi Srbi ne žele da se vrate pod suverenitet Srbije, zato što Srbija ovakva kakva je, ne privlači nikoga, sem očajnike iz trećeg sveta, iz Afrike ili Bliskog istoka koji ne mogu u Nemačku pa dođu ovde. To nije model koji je održiv i koji je na korist Srbiji. I sad dok ne pređemo na sljedeći naslov, ima onih koji kažu, ja mislim sad, izvinjam se ako grešim, jedan od njih je i lider Narodne stranke, Vuk Jeremić, da će pregovaranjem ovog sporazuma trenutni predsjednik Srbije, predsjednik Srpske napredne stranke, kupiti sebi još 10 godina kod svojih zapadnih, sada već pregovarača. Ima smisla. I da će dobiti nekako odvezane ruke kada je reč o vladanju. Pomenuo si i pravni sistem, pa i slobodu medija. Tako je, jer nepopularne mere mogu da se održavaju samo diktatorskim metodama. Dakle, on sad zapošljava 5000 novih specijalaca, može i da čovjek ima samo osnovnu školu, šta je to? Znači, to su besni psi čuvari koji treba da čuvaju režim od koga? Ako mi nećemo ratovati ni sa kim spolja, hoćemo li unutra? Znači, da li će litijum da se iskopava bez obzira šta narod misli ili kritičan deo naroda? Kako će da se hendluje Kosovo ako budu demonstracije na ulici zbog toga? Mislim, to ima smisla da će Amerikanci i Evropljani da kažu Vučiću samo ti to sredi, nema problema, ti si naš faktor mira i stabilnosti pa šta god da bude. Kad i onako imamo tako loš imidž. Zato mislim da to ima nekog smisla. Sljedeći naslov iz politike, politika.rs, prenosi ono što je juče rekla premijerka Srbije Ana Brnabić. Brnabićeva, samo je Vučić znao da će 10 godina kasnije oko zajednice srpskih opština da se lome koplja. Naime, pre 10 godina je Vučić osmislio ZSO i sam je ubacio briselski sporazum, izjavila je Brnabić. Objasnila je da to pokazuje koliko je dalekovid predsjednik. Samo je on znao da će 10 godina kasnije oko toga da se lome koplja i kada će mu se grčevito držati za ZSO, kazala je premijerka. Zamišljen je ZSO pre 10 godina, pa zbog čega do sada nije formiran, da li se dovoljno insistiralo na svemu tome i kako tumačiš upravo ovo? Da li je sad nezgodna situacija, vladajuća stranka mora da promeni i retoriku koju smo do sada imali? Glavna retorika u većinskim medijima je bila Rusija
a ne Zapad. Da, da, pa ja mislim da su oni insistirali na Rusiji za domaću upotrebu, da pokažu sebe kao bliže Rusiji, za razliku od izdajničke žute opozicije koja nas je prodala Zapadu, a u suštini Brod se okreće ka Zapadu dok priča i radio stanica na Brodu priča na ruskom. Sad je došlo do toga. Ono što je problem sa insistiranjem na ZSO je što vlast nije insistirala do sada na pitanju povratka naših raseljenih lica sa Kosova. Dakle, to je moralo da se nametne kao merilo. U Bosni i Hercegovini aneksi Dejtonskog sporazuma su nametali da moraju da se svi vrate na svoje. Znači, mi o tome nismo pričali. Mi smo morali, i ja mislim da bismo morali da počnemo ritualno svake godine da podnosimo zahtev za povratak naših vojnika i policajaca do broja 999 prema rezoluciji 1244. Znamo da će oni odbiti, ali svake godine mi da to tražimo, nek se održava ta vatra i ta nestabilnost pozicije. Da li ti je zaparalo uši to što se ne pominje sad rezolucija 1244? Naravno. Nema je u sporazumu koji smo mi videli. Naravno, i to nije, ja ne znam, mislim, da mi imamo zaista demokratsku vlast i da imamo funkcionalnu skupštinu, da opet pomenem, koju nećemo imati dok je ovakav izborni sistem, dok se ne pređe na većinski izborni sistem, predsednik bi morao da dođe u skupštinu da objasni što on to radi. On sad ne mora. On sad svojom apsolutnom kontrolom Srpske napredne stranke i njenih poslanika apsolutno kontroliše skupštinu i uklanja je iz celog političkog procesa. Tako da mi sad nemamo pojma da li ovo što on radi opravdano ili nije opravdano. Možda je opravdano, možda nije. Ali nema skupštine koja će to da pretrese. I tu se raspada poverenje u politički sistem. Celokupan politički sistem. Dakle, ne insistira se na 1244, ne insistira se na onoj pahuljici kod znaka kod Kosova, ne insistira se na povratku raseljenih lica, ne insistira se na povratku imovine, da se raspravi ko šta tamo ima, od privatnih lica do preduzeća. To su sve momenti gde mi možemo da se jače uhvatimo, da jače delegitimišemo pokušaj kosovskih separatista Albanaca da od naše pokrajine naprave državu. Čak i ne vidim zašto naši zvaničnici ne insistiraju na tome da u razgovorima za medije i na tim sastancima Kosovo nazivaju pokrajinom. Znači, to je naša pokrajina Kosovo i mi tako nastupamo. Dok se ne dogovorimo drugačije, ako se dogovorimo da to bude šta god, onda nek bude tako. Ali to povlačenje retoričko, to ima svoje konkretne posledice. Znači, reči imaju smisao, reči imaju konkretno značenje. To nije samo prazna stvar, reč. I sad kad smo već kod retorike, premijerka juče govorila i o opoziciji, i bivšima, Vuk Jeremić, Zdravko Ponoš, Boris Tadić, Miloš Jovanović, kaže zaključno sa 17. martom 2002. godine svi su morali da budu na slobodi, tačno dve godine kasnije kreće pogrom Srba na Kosovu i Metohiji, Beograd ništa nije učinio, a danas se busaju u pileće grudi, svoji kabineta su gledali kako gori crkva Bogorodica Ljeviška. I bila je ta retorika premijerkina i tekako juče negde u prvom planu. Odgovorio je i bivši predsednik Srbije Boris Tadić upravo na sve ono što je i rekla premijerka na Twitteru. On je rekao, govorite da je KFOR sprečio pogrom, pa recite onda da se to desilo nakon moje hitne intervencije i ličnog zahteva kao ministra odbrane upućenom u razgovoru sa admiralom Johnsonom. Sramno je to što govorite i svi vaši pokušaj da prekrojite istoriju. Sad, da li ovde zaista dolazi sada, kao što kaže Tadić, do prekrajanja istorije? To je sramotna retorika koju SNS nemilice koristi i koja razara ovo društvo, koja stvarno truje ovo društvo. Hajde da se pitamo šta je mogla tadašnja vlast da uradi na Kosovu tada. Mi tamo nismo imali ni vojsku, ni policiju, koju su povukli partijski lideri Aleksandra Vučića 99. Dakle, oni su povukli vojsku i policiju s Kosova i onda uvalili vruć krompir drugima, koji su onda trebali šta da urade, da šalju vojsku i policiju dole. Znači, da budemo realni. S druge strane, u Beogradu imamo i vojsku i policiju, i državnu bezbednost i sve. Pa u sred Beograda su se rušile zgrade u sred noći. I to je bilo neko rušenje i neki napad i jedan čovjek je stradao. Dakle, u sred Beograda vlast SNS-a ne može da zaštiti građane i njihovu imovinu, iako u Beogradu ima i vojsku i policiju i službe i sve živo, građani zvali policiju, policija nije došla, a sad su krivi ovi što su u Beogradu imali vlast, a na Kosovu nit vojnika, nit policajaca i oni sad treba da zaštite one na Kosovu. Dakle, Savamala, šta se desilo u Savamali, i 17. mart 2004. nisu zločini iste veličine.
ali su isto karaktera. Napadnuti su ljudi, napadnuti su objekti, ubijani, spaljivani, proterivani. To se desilo u sred Beograda za vreme vlasti SNS-a, nikom ništa. Dakle, ne može tako. I sad šta ti očekuješ od 18. marta i šta ti očekuješ da ćemo slušati? Da li ćemo se vraćati konstantno sada? Da li će to biti neki plan? Da se vraćamo na to šta su radili oni pre ove vlasti kako bi se negde skrenula pažnja sa onoga što se dešava sada u ovom trenutku? Pa dobro, to je za unutrašnju upotrebu. Za unutra, pa za to i pritam. Za spoljašnju upotrebu ja se nadam da će oni uspjeti da izvrdaju, da će da se zaglave ti pregovori na pitanju garancija, redosleda, poverenja, da će uspjeti da se kupi neko vreme. Da bi u međuvremenu nekako uspjela da se skine ova vlast i da se zaista neka vlast formira koja bi zaista brinula o konkretnim našim strateškim interesima. A da li možda u ovom trenutku nešto i sada i da ako dođe druga vlast da... Pa ja se nadam da bi mogla, ali ja opet vraćam priču na staru suštinu. Da li sad ima sada opcije da se mnogo odugovlači sve ovo, pošto vidimo ubrzanje u posljednju godinu dana i tekako? Jeste, ali mi ne znamo koliko su zbilja iskreni odnosi preko Atlantika. Vidimo u posljednje vreme da Beograd očigledno naginje više Vašingtonu. Mi ne znamo koliko su ti odnosi zaista iskreni, da li Vučić tu nalazi negde prostora za disanje, da li on može da izvrda ovaj sporazum, da on ne uspe nekako, da se to opet nekako pokaže da Evropljani ne mogu da postignu suštinu, da su Amerikanci ipak ključni partneri za Evropljane. Da li je tu toliko bitan taj litijum? Možda mi zaista podcenjujemo strateški značaj tog litijuma. Možda Vučić kupuje vreme tako što popušta na litiju. Mislim, ne znamo. To su zaista informacije iz požita. Ambasador Hill, glas Šumadije, bio je taj intervju koji je izazvao posle salvu reakcija. Jeste, jeste. Ali mislim, vidimo mi i bez toga. Rio Tinto nastavlja da kopa, mislim, nastavlja da kupuje, nastavlja da radi ovde. Da li je to zaista sad mnogo bitnije i od Kosova? Mi vidimo sad da je EU ušla ovde, kako je najavljeno i ranije, sa 600 miliona eura podrške za infrastrukturu ovde, za energetiku. Znači, da li se sad EU i Amerikanci bore za to ko će da kontroliše ovu raskrsnicu na kojoj mi imamo kuću? Da li je to možda suština? Da li mi zaista ne vidimo da je tu ključna stvar i da je to ono što Vučić omogućava da pliva do sada? A možda zaista... Hoće da bude skretničar. Pa da bude skretničar, ali za čiju firmu da radi? Da li da radi za evropsku ili za američku? To je sad jako bitna stvar. I mislim da tu treba da se naša analiza usmerava, ali zaista je teško. To su baš visoko diplomatske stvari, a da imam neke insajderske informacije, lakše bi mi bilo. I rekao bih mi. Pa da. Hvala ti najlepše, Mladene, što smo zajedno, nismo, na primjer, eto, zbunili. Čuli smo ovaj... Ne znam, vidjet ću. Čuli smo ovaj i šta ti misliš na sve aktuelne teme. Hvala ti na izdvojenom vremenu što si bio naš gost ovog jutra, politikolog Mladen Mrdalj.